Dobroveče svima, dobrodošli, sad bih ja rekla, novogodišnji program Hype televizije, ali mislim da će ovo biti ne samo novogodišnji, ovo će biti program koji će biti za sva vremena i za sve godine i za sve buduće nove godine, a prisjetit ćemo se i nekih prethodnih, jer kada, ja mislim, večeras zavide mnoge žene, mislim, zavide mi muškarci, zato što bez njihovih pesama nema ni jednog izlaska, nema ni jedne proslave, pa nema ni jedne pa ni muške večeri, ani ženske, i nema ni jedne kafane u kojoj se ne veselimo uz njihove hitove, ali ja kažem posebno žene jer su pored toga što su najveći na našoj, da kažem na našoj, kako se zvuči na našoj estradi, molim vas. Miroslav Ilić i Jaca Lukas večeras sa mnom i sa vama i naravno bit će tu, izvolite slobodno, da, možem aplauz. Da večeras jedno spontano večer, ja bih volila tako i da bude, tako i da izgledam i da unesemo onako ovaj, taj praznični duh. Dobroveče, dobrodošli. Dobro večer. Moram da vam kažem, znate li kako su se udidili sada? Do malo pre smo bili svirako veseli, opušteni. Tonska proba, probali sa bendom. Ja se stvarno nadam da ćemo deo svega toga i da vam prenesemo večeras, jer garantujete, momci. Si ti ovako ovo sve složila kako valja, kao voditeljka? Hvala. Meni treba 3-4 gema da se zagrebe. Da dostigneš radnu temperaturu, to je tako zove. Ali ti si to tako složila profesionalno. Ali, jer bi mogla ti 5 puta brzo da ponoviš, pazi, slušaj sad dobro, ide ješ pojeveš, pojeveš koj grani, stani ješ pojeveš da i mene prevedeš. Ali 5 puta brzo. Pa ja ne mogu ni da zapamtim to tako brzo. Ide ješ pojeveš, pojeveš koj grani, stani ješ pojeveš. Morate mi napišeti. Ja ne mogu 5 puta. Ide ješ pojeveš, pojeveš koj grani, stani ješ pojeveš da i mene prevedeš. Ide ješ pojeveš. Ide ješ pojeveš, pojeveš koj grani, stani ješ pojeveš. Da i mene prevedeš. Ali 5 puta brzo, ajde. Mogu brzo, sam te ciljete, ali ja ću me brzalice. Ide ješ pojeveš, ide ješ pojeveš i tako dalje, da. Zadnje, zadnje. Ne, pecam se ja tako lako. Zadnje ješ pojeveš, da i mene prevedeš. A nisam odmah ugapirala, ali nije mi trebalo mnogo. Da i mene prevedeš. Kako ste, Miroslave? Ima jedna lakša za tebe. Slušam, dobro. Jegubići uz bukvu, jegubići niz bukvu. Za to već ne garantujem. Tu se mali jegubići legu. Jegubići uz bukvu, jegubići niz bukvu, tu se mali jegubići legu. Ali 5 puta brzo. Ne, moram da zapamtim kako ide. Ali su jegubići, jel tako? Sad ga zoveš šumadijski logoped. Miroslave, Aco, vaši su koncerte obeleženi. Dobro, i ovu godinu i svaku godinu, sad pred sam kraj, veliki koncert u areni. Koliko je potrebno da se čovek odmori? Da li su što odmarate? Kada ste se posljednji put odmorili od kada ste počeli da pevate? Pa mene kad pitaju, Miroslave, jesi se umorio? Ja kažem, ja sam se umorio pre 30 godina, sad samo održavam. Eto, da, da. Meni još nije vreme da se odmaram, a i nije Miroslavu. Pa kak? I ja sam zaboravila toliko, ja mogu, pa zato vi da tako na žene delujete? Kada sam ja zaboravila da predstavim ljudi i ko je to večeras ovde, da šta je, ko je tajna toga vašeg magnetizma? Pa to žene treba da kažu. Pa šta mislite, ovo možda Miroslav? Ma nema tu filozofije, zlato moje, to Bog ili ti da ili ti ne da, jednostavno. Niti se Aca, niti ja... Nismo vežbali, nismo vežbali. E, večeras ja moram da predstavim. Prvi put si mi rekao, Aco, da su u tvom bendu čak 3 člana benda zovu Zoran. Tako je, 3 je Zorana. Znači, večeras su gitarista Zoka, basista Fris, bubnjar Miško, klavijaturista Peca. Dobroveče, dobrodošli. E, i vi ako budete htjeli nešto Aco da pitate što ga niste pitali do sada, dobit ćete mikrofon. Znaš kako se sad zvučava? Kako? Kao, trojica članova benda se zovu Zoran, znači gitarista Zoka, basista Fris i Miško. To ti ono, znaš kada je rekao naš voditelj, kaže, naša reprezentacija ima dva Dejana, Dejana Stankovića i Gorana Đorovića. E, ali znaš šta ja volim? Pojasnimo. Znaš šta ja volim? Ja volim, kada već pričamo o utakmici, svi smo zvezdaši, kada je to Milojko Pantić bio kad kaže, i evo izlaze na stadion, izlaze na teren fudbaleri Partizana, a evo i naših. Ne, ovo je najpoznanije, znaš njegove te stare fora, ovo znaš, znači ovo je bilo kao, znači još jednom da povijem, naša reprezentacija ima dva Dejana, Dejana Stankovića i Gorana Đorovića. Ovdje druga, znaš kada je bilo ono, kad smo krali prenosom dok su bile sankcije, znaš, je Španska liga i kaže on, i u igru ulazi igrača broj 2, Minutes. Aj, upravo smo javili još 2 minute do kraja utakmice i naravno, kolega sa španske televizije, Rivers Angulo,
Rebel Sangu, super figura. E, ali znaš napravo toga, kad je Madonna imala premijeru. Što ne malo, predstavila si Full House Band. Sad ću odmah, da. To je Aćin, orkestar. Naravno, da zaborimo, Goran Mitić, Mita harmonikaš, dobroveče. Moj ortak, pa da. Nije go, odmah smo krenuli. Dobroveče. Goran Mitić, Mita, moj stari ortak. Jo, ko je sve došao večeras? E, ali moram da kažem, tu je jedan moj ortak, pa ćemo onda se prisjetimo samo još apropo toga. Lazar je naš barmen večeras, došao iz Trojka kluba, zahvaljujemo im se, zahvaljujem ti se Lazare večeras što si sa nama. Dobro večer, hvala vam. E, meni su rekli da ti imaš sada jedno zanimljivo piće tu za nas. Ajde, sedit ću ja, nema veze. Imamo jedno zanimljivo piće koje se zove Dušićine suze. Kako se zove? Dušićine suze. Šale se malo na moj račun. Zbog hrabrosti, emotivnosti, slatkoće. Ja, to su sastojke. Hrabrosti, emotivnosti i slatkoća. Tako je. A imamo i opasnosti? Pa vrlo malo. Dobro. Hvala ti mnogo. Jo, divni ste. Dobro, Dušićine suze. Što ćete piti večeras? Što da vam kažem? Dušićine suze ćemo piti. To tako se zove, pa nisam ja stvarno plakala. Znaš kako bi mi trebalo plačem da bih isplakala? Da bi ja mogu se napijem od dušićine suze. Apsolutno. E, da, pričali ste o tim zonima, bila je jednom, Madonna je imala turneju i stigao drugarica, jedan brat iz Kanade i došao i rekao, čita Politiku tada, još i kaže, pa ja nisam znao, kaže, kako se zove ova Madonna u stvari. I oni kaže, kako ne znaš, mislim, svi znaju to, Marija Luisa. Kaže, ne. Zove se, kako je rekao, da, Kanadjane se preziva, kaže, Kanadjane. Pa kao, šta je bilo, vam pisalo očarala Kanadjane, pa je on nešto na, kao da. Zvučilo je bez veze, glupo sam ispričala je se nećem pol fora, ali nema veze. Miroslave, da, Daco, večera ćemo, da ćemo se da slušamo večeras, koje su to pesme? Pa mi... Neki za koje ste vi vezani najviše ili? Evo, najiskrenije. Nismo ošto nešto se dogovarali specijalno, vidjet ćemo što će tam pasti napaviti, tako možda. Ali moraš ono moju omiljenu, možemo i sa njom i da negdje krenemo. Pa dobro, to ćemo, da. Ili ne, ne bi krenemo. Nićemo negdje, onako. Da, tamo negdje. Nismo stvarno dogovarali, pošto toliko malo pesama imamo, inače ja i Miroslav, da apsolutno ne znamo šta ćemo. E, ali kako napravite izbor uopšte, sad kao kad je emisija u pitanju? Evo, sad ja, evo, ne kažem Miroslav, najbolje napravimo izbor tako što nemamo izbor. Da. Da, nema. Dogovorili smo se od početka. Opušteno, pa ne znam ko će početi, šta. Nemam pojma, ali evo tamo da vas pitam, koliko je... Koliko je sad, pošto se verovatno više dana u godini provedete na putu nego kod kuće? Kako? Ne, Boga mi Aca ovih zadnjih godina mnogo više od mene. Pa dobro. Malo kad pitam gde je, nije u Beogradu. Nije nikad u Beogradu, da. Ja sam malo, malo, malo tempo. Ali ne znam, ja ne živim. Što je objektivno tako, a što i... Vi ste u Beogradu samo kad je Rena. Ja to volim da kažem, kljucka se. Je li vam je falilo nekada, toliko ste dugo bili i kada su praznici, i kada su, da li je Božić, da li je Nova godina, da li je slava, možda porodično u pitanju, ili neki rođendani, dečiji, toliko ste bili često van kuće. Jel to? Jel se čovjek samo navikne na to? Ja znam za sebe, ali... Ja znam ovo za kolegiju. Postoje neki dani u godini koji su svetinja za mene, zlato moj. Moja slava je Đurđev dan. Ja ne pamtim da sam nekad bio van kuće za Đurđev dan. Božić. To su dani... Za koje mora da se bude kod kuće? Apsolutno. Sjetit ću se samo nove godine. Nove godine, ranije godine, mislim i dan danas svoje. Kogod, kad pogledaš ono izjave kolega, jel? Kogod nema težu za novu godinu, on provodi drugu porodicu, to znaš. Ove godine je rešio krugu porodicu. I što se setila, pisalo je izludela Kanadjane Madonna. On je rekao izludela Kanadjane, misle se tako zove. Jer bi izludela Kanadjane, Madonna, ako nije kasno za poru, ako jeste nema veza. A što se tiče mene i mojih tih dana, koje Miroslav Krasov je pio Gostoveni, ja ih iskreno da ti kažem, nemam. Meni oni dođu spontano, pa onda kad mi se ne radi, ja stvarno da ne radim, ali nemam, ne. Iskreno, šta je, nisam tako. Da. To što znam, ljudi za televizije, oni vrlo često moraju da rade kada su ili uživo programi, ili prosto te niko nikad mi neću, te vi ste po sami svoje gazde. Pitano, nova godina, nama je svaki dan nova godina, tako da... I je li to teško onako izdeti svaku emociju
mislim, lično, sada gledam iz pozicije, ili kada je reč o glumcima, pa se ti sada vratiš, pričali smo, Aca mi je bio gost nedavno, prvi gost ovdje na Hype televiziji, pa smo razgovarali na tu temu, da kada siđete sa bine ili vratite se u neko smirenje, pa vratite se u topli porodični dom, ili šta se dešava tada kad ste izašli iz arene, šta ste radili posle koncerta? Šta sam radio, pošto sam ja sad skoro imao, šta sam radio? Došao sam, seo sam sa suprugom. Šta vam je rekla? Care. Stvarno, divno. Pa dobro, baš sam zacrtao sebi ove godine bio ambiciozan cilj. Nisam imao gosta, od početka do kraja. 2 sata, čini mi se, i 5 minuta iz pesme u pesmu. Boga mi, to je baš malo zahtevan zalogaj, ali... I to rasprodat koncert, dobro, to nisam ništa. Izdržao sam... Komiš mi gleda uši, je li tako? Ja sam bio na Miroslavom prošlom koncertu gost i zaista je bilo sjajno i bilo je krcato sve. A pre toga sam ja bio Aca. Tako je, da. A ove godine nisam, ali sam bio sam negde van. Ali mi je naravno Saša poslao sliku gdje je to zgorelo sve stvarno. Jeste, jeste. Čekaj, sad nećemo da, ja se nadam da vidimo i film uskoro da počne se snima o vašem životu, Miroslave. Dobro, to je još uvijek u pelenama. To bi bilo strašno. Saša je nešto pominjao. Jeste. Jo, Saša kad pomene, to je već pola posla. Pa dobro, on ubaci crva pa sad... Ali neka se krčka još malo. Koga biste volili da vas igra na filmu? Neka se krčka još malo. Inače, to meni nije ništa novo. Još tamo negde 80 nekih. Bila je neka producentska kuća u Novom Sadu, čini mi se da se zvala Neoplanta. I imali su plan da naprave scenariju po pesmi Voleo sam devojku iz grada, da napravi se film. Ja sam bio a priori protiv. Da li sam ja u pravu, Aco, ili nisam? A zbog čega? Šta znam, ja sam hteo da budem pevač. Aha. Jel to negdje skromno, Miroslave? Devojka izgleda kao pesma ovaj... Nevezano sad došlo, da li je to film o Miroslavom životu, može da ne bude film o Miroslavom životu. Ne, to nije trebalo da bude scenarij o mom životu. Pesma kao pesma je takva, da oni imaju jednu priču da može stvarno se snimiti film. Možda se zove Devojka iza zgrada. Da, Devojka iza zgrada. Iza zgrada. I zaboravim samo, ne zaboravim, ali moram da pozdravim i dve moje koleginice sa Hype televizije. One se nalaze u režiji, Vanja Tutić i Anđela Čupić. Maše vam, devojke, one će večeras, vidite ih i vi sada, one će večeras i da postavljaju pitanja Aci i Miroslavu kao onako dve moje specijalne koleginice koje su tu da nam onako asistiraju, možda i ubaci neku, a i naravno i publika, odnosno svi posetioci ovoga pića večeras. Tako, to je na Muppet Show, pa na dvojica, evo neko što komentari što mi ne vidimo. I to mogli da pogledi, ali su sjajni u tome. Hoćemo mi da pevamo ovdje ili samo da pričamo? Hoćemo da pevamo, uskoro ćemo dobiti i koktel, je li je spreman? Ajmo poslužimo koktel pa da pevamo. Šta ćemo da pevamo? Evo, ja ustupam starije kolege. Koje ćete? I vi, pitate mi, ceo band će svirati. Sasvim je u redu, starije kolega nego šta. Jeste. Hvala Bogu. Stariji kolega nego šta nego stariji kolega, koji poštuje mlađi kolega. Divno. E, ali to koliko ima toga sada na toj estradi? Ja kad kažem već estrada, meni nekako se naježim. Jer kad kažete estrada, to onda zvuči kao nešto kao, ok, ima cenje i svačega estrada. Nešto što ima adresu, kao, ono, mi ne znamo gdje je to. Meni kad pitao se estrada, kam gdje je to? U stvari, to je neki javni život, pozicija javne ličnosti, kako god treba zove. Ajme da čujemo kako Miroslav. Čekaj, odušite ne suze stizu, zelene boje su odušenište, nekaste. Kako to lepo zvuči. Gdje ove suze, ove? Dušici ne suze, da. To je vrlo. Nije lako. Pao bi je mikrofon. Dobro. Ja obožavam scenu. Aj, živjeli ove dušici. Kuku! Odoše mi suze. Nema. Živjeli? Ne, pa dušica ne pije alkohol. Izvolite. Pa ovo nije alkohola. Nije. Ove suze nisu alkohola. Nisu. Kako? Moraš da uneseš da bi izašla. Aj mi slipe neku dulju u dušiće na suze. Jeli viš kako da osvežavaju?
Da. Vi ste prvi koji su probali duštinu suzu. Dunja u duštinu suzu. To može, može. To kada krene vreme ovaj i dan. Da. Dakle, ljubožanstveno, Miroslave. Tako je divno. Božanstvena žena. Božanstvena. A čekaj, ja sam bio sada Brena. On je pevao. Ženski deo. Evo si ženski deo. A u desi ga. Što? Ne, ne, pominji to. A, nećemo da da, ovo ćemo da, dobro. Molim? Izvinjamo. Pa moram nešto ja da kažem što ne, otkud ja znam. E, ali ovaj... Ja sam već bezobrazan, ne. Tako, znaš ono kad te nadimke, ono, ne znam, lepi ovaj, lepa ona, znaš. Dobro. Pa to su tako prikladni nadimci, ko sam kad bi se meni, kad bi ja bio recimo visoki Lukas. Kao, on toliko ona lepa, ko si ja visok. Debeli Miroslav. I ja moram da kažem. Ali ima, da, ali mnogi pevači su stavljali to u svoje, te umetnička imena. Znaš ti smer? Sad pričamo baš, komentarišemo i Miroslav i ja to što sam te sve moje lapsuse u emisijama i što zaboravim foru na pola, pa mi rekao ste da vi imate jednu situaciju... Samo da ne zaboravim, izvini što te prekidam, zlato moje. Ma kako? Aca Lukasa svi znaju kao Aca Lukas pevač. Pritom svi zaboravljaju da Aca Lukas odličan muzičar. Kako, to smo pričali, da? Muzičar. Malo... Jebi, ili ima nešto što ne znaš da ociraš? Pa ima. Kako ima, pa mislim, sve što čuješ. Sve što nisam čuo, ne znam da ociraš. Eto, na to sam i mislila. Ja sam ga slušao. Ja sam ga slušao u vremena dok još nije bio zakoračio na ovu, uslovno rečeno, veliku scenu. Ja sam ga slušao dok je radio po Beogradu, onaj one man band. Da, da. Ovaj fazon. Mislim, to prvi i počeo, čini mi se. Pa onako, vidi, onako kako sam ja to počeo da radim, ja sam prvi, negde, znaš ko je bio, onaj Mile Lojpor, znaš da je on svirao, on je na kraju i on to krenuo da... Znam ja ko je Mile Lojpor. Ali vidi, dobro, to je baš bilo davno. Ti vidiš li One Man Bandova, da su uglavnom svirali ono neke evergreen varijante, znaš, ono neki animir i to. A onda sam ja seo za klavijature i počeo sviram. Od Silvane do Nirvane, bukvalno bilo je otkazno. E, kakav je tada bio Aca kada ste ga slušali? On je tad bio Aleksandar... Aleksandar Vuksanović. Tako je. Te kasnije, kad je... Pa negdje su me zvali kao Aca Viktorija, znaš, ono... Ja iz tog perioda kada je bio sa Viktorijom. Jedno što se svirao klavijature, to znaju svi da. Kako da ne? Nego, ajde, nije sad ovo... Vreme za biografiju. Dobro, ne, ali jeste, pa to je bilo lepo. Kako nije vreme? Prisjećate to kada se završava godina, pa kao šta je sve bilo, šta se dešavalo, kakva mi je godina prošla? Ne znam, ne kažem, ja brkam nove godine. Znaš kada je meni godina, nova godina? Kao od početka televizijske sezone do kraja. I kao meni u stvari u septembru kreće nova godina, uopšte nemam kao pojem novogodišnje noći. Meni je nova godina, evo ja ću sad kažem što, Miroslav, ću se složiti. A mislim da sam tebi to u emisiji pričao, zaista kada je muzika u pitanju, meni, i to mi je negde i želja, da jedne godine stvarno to ću, imao sam varijantu ove godine i verovatno ću sledeće. Meni je nova godina bila, ono, kad sam bio klinac, ono, filmovi, te ne znam, Mije Čkalja, naravno, znaš, ono, to smo svi, znaš, ali mi je ono, 9 ujutru, Bečka filharmonija, Keva je moja to gledala stalno, i ja sam se negde navikao, da svako jutro u 9 sati gledam koncert Bečke filharmonije, novogodišnji, i negde mi je želja, a kažu da se po 10-15 godina ljudi jure da dobiju ulaznice za... I nemoj još da nam kažeš da li ideš sutra ili ne ideš? Sutra ne, ali sljedeće godine idem sigurno. Imao sam varijantu za ovu godinu. Znači 2025. je li tako? Moram, imam kombinaciju, sam našao da nabavim kartu i gde god budem radio novu godinu, uzet ću avion privatni i doću noću posle nastupa u Berči. Znači tu nema priča, kogod koštalo, nema veze. Jer to je doživlje za meni, ja po tome gledam, meni nova godina po tome, jer znaš ono kao klinac, pa ono ušuškan u 9 ujutru, znaš, posle onog, one dočeka, jel, gde sam ja naravno zaspao posle dočeka, normalno, i onda negde sam se probudio u 9 ujutru da gledam to, to je meni uvek bilo. Dobro, nove generacije sad imaju Ulicu otvorenog srca,
meni to tako miriše na tu Svetogorsku, ili Lole Ribara iz tog perioda. Miroslave, kako vi pamtite, 1. januar u stvari, kakav je ono glavno za vas? Pa dobro, ja sam ih iza sebe ostavio mnogo više nego Aca. Pored toga što mi da boli glava kao 1. januara. Šta znam, ja moram da budem iskren. Ja zapravo ne znam kakav sam svih ovih godina, a 73 mi je. Opa, ja ne znam, je zlato moje. Svaka čast. 73. Neki nisu sa 37, kao bi se u 73. Ja zapravo stvarno ne znam kakav ja odnos imam prema tim novim godinama. Ništa specijalno, ništa ono da se nešto iščekujem, da očekujem, da jednostavno znam da je to 31. Ili imate želju neku kao za novu godinu? Uvijek sam imao jednu želju, zlato moje. Koja je to bila? Zdravlja. Zdravlja, a ostalo... Ćemo lako. Kako Bog kaže, tako će da bude. Ali zdravlje na prvo mjesto. I to i tebi, i orkestru, i svima ovdje u studiju, kamermanima, toncima, Aci, svima u ovoj sljedećoj želim na prvo mjesto. Svima. Mnogo zdravlja. Ostan jedino to kada nam zafali, jako nam zafali, ne daj Bože da nam zafali, ali jedino to je nešto što ne možemo da nadomestimo ili da kupimo. Poželiš, meni ove godine malo para. Dosta mi je bilo zdravlja. Mnogo sam bio zdrav. Dosta, prezdravio sam. Može neki grip i kao... Šalim se, naravno. Naravno. A dobro, Nini. Pa dobro. Možda mi daš kašiku? Da poželimo i ti i ja malo više para onima koji nemaju dovoljno. Tako je. Pa dobro, treba nam od svega pomalo. Treba nam i ovoga što ima u svojim dušicinim suzama i te hrabrosti nekada. Možda i iskrenost i otvorenost. Uporno mi daješ šlagmort. Pamtim jedno letovanje. Hvala za svoje suze. Šta bi? Svi ovo svoje suze, da. Pomešali smo suze. Pamtim jedno letovanje sa pokojnim Šabanom u Dubrovniku. Letovali smo u onom mnogo finom hotelu. I onda smo imali, na vrhu tog hotela je bio bazen i neki bar. Imali smo jednog Sulejmana, Suljko smo ga zvali. Spremao nam je preko dana razno razne te neke letnje koktele, pa smo mi onda popodne sa ženama posle večere malo prošetamo ovo ono i na kraju ostanemo Šaban i ja sami gore. Pio se Aco Tuborg. Ti znaš da ja već skoro 40 godina ne pijem, ali to pre toga je bilo 80 neka. I sad ostanemo na kraju Šaban i ja. Ali ja nikad s njim nisam mogao, dok sam pio, nisam nije mogao da pijem. Ja sam završao ili na stolu ili po stolu. Ja nisam neka konstrukcija, ali za njega, izvini, jesam. Lakam u zemlji. I sad pije se Tuborg, ja dva čeka, ne mogu više, stavim ako prst u usta, brčkam ga u pivu. Ne mogu, nema više gde čoveč. A on stalno potuže. I sad zamisli, meni dosta svega i konačno krećemo prema sobama, a on u hodniku, Aco, meni kaže, Miki, ti imaš jednu sobu, tvoja deca ima jednu sobu. Ja imam jednu sobu, moja deca ima jednu sobu. U svakoj sobi ima mini bar po dva piva, to je 8 piva. To je kad zatvorila se. I sad to možeš vidjeti na prstima, u sobi izrašemo na hodnik. Na hodnik. Kao da djece ste našli pivo da uzimate. Eto, to je tako. Ne, ali počela od ovih koktela i ovog Sulejmana što nam je pripremao. I, ali pričali smo i malo pre, baš dok je pevao Aca, o tim nekim greškama koje se greška pod znacima navode. Ja ih obožavam u svom poslu i negdje su mi pečat spontanosti i iskrenosti, pa evo i to što sam večera se saprala dva puta. O, dobro, što je ovaj, pa mi Miroslav ispričao vreme, ipak televizije 80. Koje prve godine je bilo vreme kada prosto se sve znalo i radilo po dogovorenom scenariju, prosto nije bilo tih nekih... Čekaj, u kojim novinama, da li u TV novostima ili u kojim je bila ona rubrika svake nedelje, malo te ne, ko je napravio najlapsus? A je. Je li tako da je bilo? Da li u TV, da su, ili TV revija, ili revija, ili novostima? I bila je rubrika i stalo je neko pravi lapsus, gdje se stalno pisao. Jesu bili tvoji neki lapsus, ti se nećeš?
Jesu li bili tvoji neki lapsusi? Ja sam bio klinac. A, to je tad si bio. E, ali Miroslav rekao, kako je izgledalo to? 81. sa čuvenim rediteljem. Pa ne znam koliko će to tvojim gledalcima da bude interesantno, ali greška nije ništa dramatično, ništa za postideti se. Greška je sastavni deo svakog posla, mislim, pogrešiti i u tvom poslu i u našem poslu. I vi ste imali dogovor neki na šta ćete da kažete? Ja sam 81. godine, Aco, prvi svoj koncert solistički napravio u Domu sindikata, tadašnjem, u Beogradu. Bila je moja majka, ali to ništa ne se gira. I posle sam svake godine zacinu majku morao da odvajam kao. Ne znaš ti, to ću pričati. Što vole. Ali, apropo greške, sad, naravno da sam imao tremu, pozitivnu. U to vreme to raditi, to je bilo ili pokojnik ili pukovnik. Ili si prošao ili nisi prošao. I bilo je strašno važno, velike bivše Jugoslavije. E sad, ja sam zamolio pokojnog Jovana Ristića, legendarnog reditelja Beogradske televizije, da mi malo pripomogne, da mi napravi neku koncepciju. I sad je on meni jedan kroki mali ovako na jednom notnom pultu tu stajao, šta ja treba kada kažem, najavim, mislim. Jednog momenta ja sam se našao, što mi kažemo, na rampi tamo, skroz, na kraju bine. I bio sam zatečen mnogo dobrom reakcijom publike i zastao sam na kraju pesme šta beše sad, Miroslave, bolje. I onda sam vrlo iskreno rekao publici, znate šta, ja sam zaboravio šta sad treba, ali imam ovdje su meni napisali. Aco, to je bio najveći aplauz koji sam ja u životu dobio. Da. I sad izlazim iza scene, Rica me grli, bravo majstvo, a koji si slatkiš napravio. Kaže, Rica, nikakav slatkiš nisam napravio, stvarno sam zaboravio tog momenta. E, on je meni posao objašnjavao, u to vreme bila je kultna emisija, bila na RAI televiziji italijanskoj, bio neki kultni voditelj, Mike Bongiorno se zvao. To je čak i na našim prostorima bilo omiljeno gledanje u to vreme. Kako Mike Bongiorno danima uči grešku da bi mu u emisiji što bila prirodnija. Znači, nikakav greh nije pogrešiti. Tako da će ovo sve, ništa neće biti. Nije greh pogrešiti ako ne umeš da izgovoriš ono što sam ti rekao da izgovoriš. Ide ješ pojeveš po jeveškoj grani, stani ješ pojeveš da i mene prevedeš. Ja se napik od tvojih suza. I, jel imamo, da, Vanja Tutić, Anđela Čupicu u režiji. Vanja, Anđela, ali imate neko pitanje za Miroslava? Ili Acu, pa neka mi kažu, evo odmah, pa ćemo se čuti, ja ću da simultano kažem. Anđela, pita Miroslava. Miroslave, kada biste mogli da izdvojite jedan moment, u 2023. godini, na koji ste najponosniji, koji bi to bio? Može nešto i privatno i lično. Stvarno ste me zatekle. Pa to kada Anđela i Vanja postavlja, Anđela, hvala ti. I ti pitanjem, koji je to moment koji bih izdvojio? Na koji ste najponosniji. Najponosniji. Pored sad ove arene koju imamo, ali nju možemo i da... Najponosniji. Pa evo recimo, da ne ide daleko nazad, ovaj... Posljednji koncert u Beogradskoj areni. A nešto privatno, lično? A privatno, lično... Moji unuci, Zlato moja. Sve što je u vezi njih, cele godine me čini ponosno. Oni su stvarno divna deca. Koliko imaju godine sad? Stvarno su divna deca. A ovaj stariji je završio... one osnovne studije, sad je upisao master studije. Svaka čast. U Vašingtonu je, ovaj mlađi je tu još uvek u Beogradu, da Bog da i on ne zapuca, ali ja mislim da će oni da poslušaju dedu i da će da se vrate ovde. Vi biste voleli? Pa, ja bih voleo. Ja bih voleo. Hvala vam što ste to podelili sa nama. Aco, Vanja Tudić te pita, što smatraš svojom najvećom životnom pobedom, je li tako, Vanja? Viš kako su pitanja? Šta smatraš svoje najveće životno pobjede? Hvala ti, Vanja, požavam se. Pa u bari ovo zvezda kada je pobedio Olimpiju. Za 91. Tad sam se najviše osjećao kao pobednik veliki.
Pa ne znam, najiskrenije... Čekaj, to jeste onako moment, da. To je moment kada ti toliko ponosan i srećan kao da si... Čekaj, si bio u Bariju? Jesi je išao? Naravno da sam bio. Najbliže moj tata. Bio sam i ja. I bili ste vi u Bariju. Tako da, to su neki momenti kada... Koji jednostavno, ako ljudi, čovjek može da meri količinu sreće koju doživljava, kad bi mogo da izmeriš... Ja te razumam skroz, da. Ima tu stvari, naravno, ali to je negde nešto što ti i takvu euforiju izaziva da ja ne znam sa čime to može da se meri. Znači, ljudi sada kažu da si ti normalna, šta pričaš, pa dobiješ jedno dete, pa drugo dete, pa treće, pa unuki. Ma to je nešto drugo. Ali količina euforije koja te zadesi kada se to desi, to se ni sa čim ne meri, ako si navijač, ako ti je, mislim... Ne može to da razume, ali redko ko može da razume ko ne navija za Crvenu zvezdu. Ja moram sad tako da kažem. Ja uvijek samo poštem navijači Partizana. Ja navijam za Crvenu zvezdu, ne znam. Pa dobro, navijači Partizana to nisu mogli ni dosati, jer nisu bili prvaci Evrope. Dobro, igrali su finale. Šalim se, ali pretpostavljam da jednostavno... To je nešto, i ono sad, išli smo iz jednog pitanja, prešli smo na drugu temu, ali nema veze. Nema veze, to je... Vanja ću da odgovorim da... To si sada zove Vanja na flow. Da, sam imao, Vanja ću da budem, imao smo puno nekih momenta da sam zaista doživio veliku sreću, pre svega rođenja smo sve djece i unuka, naravno. A imam i hvala Bogu kog hoćeš, jel? I tek ću da ih imam što se tiče unuka, tek smo počeli, kako ti kažeš. Pa naravno. Ali ima lepih momenta, ali veruj mi, da, ako me pitaš, recimo, vezano za karijeru, evo što kaže Miroslav, lepo je moment i taj koncert i stvar, to negde sve, ako ćemo iskreno, da sve to je, tek posle toga ti dobiješ taj osjećaj, jer toliko je kad je posao u pitanju, kad je u pitanju taj koncert i sve, toliko je ta neka tenzija pred sam početak svega toga, da ti ne možeš da osjetiš lepotu svega toga, da si se imao Marakanu. To je kao kad se ženiš. Ja sam se osvestio Marakane tek kad sam počeo gledam snimke sa Marakane. Da. Kad sam shvatio šta sam napravio, znaš, je to... Onog trenutka kad to treba početi, to je, znaš, to je... Evo znam, Miroslav je imao, ne Marakanu, imao 13 Marakana, čovjek peva 2 mjeseca u ovom domu sindikata, te li ga zaposle za stalo tamo da radi, po 2 dana radio čovjek koncerte, znaš, to... Da. To još niko nikad nije radio kod nas. Koliko je bilo? 2,5 mjeseca, jel? Pa nije 2,5 mjeseca, ali je bilo... Pa bilo je preko 30 dana. U domu sindikata, pa na domu sindikata nije više imao termina, pa sam se premestio... Koliko je bilo koncerta u domu sindikata za redom? Ali meni je zabavnije, to je istorija. Koliko je bilo koncerta? Ovdje se pominje Bari, Crvena zvezda. Osim, naravno, veličanstvenog tog trenutka kad je podignut šampionski pehar, kupa šampiona, za mene je utisak još jedna druga stvar. Ja sam s jednim mojim prijateljem, moj dugogodišnji prijatelj Slobodan Boban Đurđević, harmonikaš, bili smo zajedno na toj utakmici. I ja sam čuo, Aco, da tamo u Bariju ima jedna crkvica, bazilika zapravo katolička, gde se čuva freska Svetog Nikole, koji su Nemanjići još poklonili gradu Bari. Pa je stadion se zove Sveti Nikola. I stadion se, da. Ja sam želeo da odem, da posetim tu baziliku, da pipnem, da vidim tu fresku koju su Nemanjići još poklonili gradu Bari. Ja kad sam video scenu na platovu ispred te bazilike, ja sam pao nesvest. To je mimohodaco bio, to su bili ovi sa severa. Jeste, pa svi navijači su bili tada, išli su da zapale sveću i tamo. To je bio red jedno 2-3 kilometra, oni su prolazili pored te ikone, pomozi Bože. A ja ću sad izbržati malo ovako, malo bezadnije. Jeste, zelivali su ikonu i pali su sveće za pomoći sveće. Malo veselije, dve anegdote. Prva anegdota je, ja sam išao sa drugarima, za 2 auta smo krenuli na četvorica, 4x4, jedan dečko nas je vozio, njemu ću pričati kasnije. Sad da kažem ovo, navijači Zvezde koji su došli avionom iz Bari, su dobili striktnu informaciju. Uopšte navijači, svi koji su dolazili iz Srbije, su dobili da drže tašnice, dobro, da paze, satovi da skinu koji imaju dobre skupe, jer puno onih ima sa onim vespama, oni koji, njihovih, rukometaš, koji ono, naš, sa motora... To u Napolju i dalje ima.
Ja sam sa mojim drugima došao negdje pred utakmicu, oko 2-3 sata pred utakmicu, pun je grad bio ovaj što lože Vespe, ali sa zvezdinim šalovima. To su im poskidali sa Vespi i otvorili su im naši navijači Vespe. Pa su se vozali, sve se naši vozali po Vespa. To je bilo pokušaj, to je bilo siđi s Vespe. Čekaj, pokušali su da im skinu satove, a ovi ih opljačkaju. Sve su naši na Vespama bili. Ne, sve pazio. Išli smo načet, i to smo išli, paži, Beograd, Zagreb, Ljubljana, granični prelaz, sljedešnji je bila Evropska unija, znači i Slovenija. Ovamo to je bila 1991. godina, u Sloveniji su već bili tenkovi na onim glavnim raskrsnicama. Sve mi smo to sve prošli, i smo celu Italiju, išli smo u kazerca, samo smo spavali u kazerci kod moje tetke, nema tetku u kazerci. I došli smo tamo, momak koji nas je vozio, ovo sam te odrije, momak koji nas je vozio, koji je vozio auto u kojem što jedan bio, je dečko koji je onako iz gastrobajtarsko dete, majka ima dosta, nije bila onako obična gastrobajtarska, ima fabriku svoju u Francuskoj, mnogo para i samo je kupovalo automobile, on je lupao automobile i volio da vozi automobile, to je jedino što ga interesuje, bio mi je gost na Lukasu. Pojma nijemo gdje ide, ne zna, futbol, ne interesuje ga ništa, samo ga interesuje da vozi. Bila je ona Opela Scora, Sprint, nikad ne zaboravim, auto je išao kao lud. I sada mi smo došli tamo i sad cijelu utakmicu, pojma nema šta se događa, sedi iza i sad mi tu navijamo, sve je 0-0 i sad produžeci. Kaže on meni, a on je sve vreme gledao ispod suknje na devojci koji staje ispod njega. Njega je samo to interesuo, cijelu utakmicu. Čekaj, izvinio, nije gledao uopšte utakmicu. Ma kaki, sad kad se završi utakmicu, sad kao produžeci. I sad, to smo se svi smijali toliko da je to strašno. Sad, on mene pita, on je čuo da se nešto priča o produžeci, on je pitao mene šta produžeci. Ja kajem, pa ništa, rekao, to ti je, ja iz šale, mislim. Ja ne mogu da se stavim u taj mod da neko toliko može da ne zna ništa. Ja kajem, rekao, sad uzme ove golove, više ove stacije, rekao, produže ih ovdje do tamo, a one tamo produže do kraja. I onda oni i tako igraju, rekao, i on ništa, ja sam se okrenuo. I počeli su produžeci, on je tupka, a golovi? I onda smo mi tu počeli sa spremom, naravno. I tako da je to bilo interesantno. Onda smo poslije toga pobedili, slavili smo, svi smo slavili, onda smo krenuli nazad, išli smo i nismo išli autoputem onim, nego smo išli onim putem sve uz Jadran, s ovdje strana sunčana magistrada. Sole, strada. Mi smo svi spavili, ko je sedao pozadnji za njega i on je vozio i vidio se čovjek smeje. A on, njemu je interesantno što je radio. On je prskuo sa onim, ovo iza sve, pošto je kolona bila velika, on je prskuo onoga, on je kako, pošto je sud, je bilo lepo vreme, nema se. On kako prskuo, kako vidio, on je radio s brisačem iza njega. Da, ode, tečno za brisačem. Ali uopšte ga utakmica nije zanimala, znači nije ovoliko. Ja se sećaš utakmice koju si gledao, jer ja se sećam da toliko mame i ja smo gledale kod kuće, tata je bio u bariju, da su meni posle toga javljali. Svi, tad je bio fiksni telefon, javljali svi drugari, vidjeli smo ti tatu u kadru, ja uopšte nisam gledajući utakmicu vidjela da je on bio. Pa bilo je, bilo... To je bila takva euforija, da. Da, to je bilo ludilo, stvarno. Kad već pričamo o tome, ja sam na tu utakmicu došao iz Sarajeva, avionom, Sarajevsko oslobođenje, dnevna novina izlazila u to vreme, imali su nagradnu igru i vodili su određeni broj svojih čitalaca koji su dobili u toj nagradnoj igri i mene su odabrali da je bude vođa puta kao na tu utakmicu. Tako sam ja avionom došao za Bari i vratio sam, ali taj povratak je bio, pošto je užasno, taj aerodrom nije veliki i toliko je letova bilo. Naš let je kasnio 11 sati. Aco, sinko. Pa mi smo kolima prestigli u stiglu. Da. Pa brže. Ja se sjećam da sam bio zaspo. Zvezda ima nekoliko onih videokaseta u to vreme. Verovatno je sad to prebačeno na CD ili šta. Gde se ja vidim kako dremam na aerodromu. Da. Evo, još malo pa ću učestiti gledalcima. Novu godinu, 15 sekundi još je ostalo. Ne moramo da odbrojavamo, samo ćemo da čestitamo i da nazdravimo. Hoćemo vatrmet. Vatrmet ide svuda, pa dovoljeni vatrmet ovdje u studiju sa vama dvojicom. Dobre, vatrmet sa suzama i njegovim ljudi. Ali vidiš da ti se dopada mnogo. Pa više topije. Ajde, probam i ja, boga mu njegov. Probaj suze, lapit ću se. Bez alkoholu. Ste li sigurna da ovdje nema alkohola? Nema. Jesi mi podvalio? Ne. Thank you.
Nije. Pa šta kaže Nova godina? Sreća Nova godina! Evo, otkuca je sad. Ovo je najspontanija. Čekaj, prvo tebe da se... Nova godina ikada. Sreća Nova godina. Da porasteš velika skoro. Ja ću ovom ovako. Sreća Nova godina svima. Evo najspontanija Nova godina na svetu. I najspontaniji novogodišnji program. 10, 9, onda kažemo 8, 7, a oni stoje svi u, znači, svi stoje u grupi i onda se svi kao, pošto se onako, gledaju u monitor, onda se kao 6, 5, 4. Živjeli ljudi, uzdravlja, sreća svima Nova godina. Pa što da vam poželim dobi. Što više ovakvih emisija, ovako opuštenih, lepih i zdravlja i pameti i hrabrosti i lepote, u stvari lepote koja je svuda oko nas, pa srećno vam bilo. Dobro, bilo. Ja ne znam svira gitaru, ali sam naučio da gitar je svira jedina moja. Ono, da, ali, kao... ali rekao je Miroslav da najviše voli tebe kada pevaš te evergreen pesme. Naravno mi išu. Ako bude bilo prilike da mi otpevaš, ostala si uvijek ista. On to odlično bio. E, ali mogu reći znači da se na prethodnoj numeri ja moram da skoknem. Da, da tamo kancelari. Vicari da prirodno zove. E, sad ja ne znam da li će ovo da bude za tvoju emisiju prikladno uopšte, da li je to... Ko je? Primereno uopšte da ispričam. A znaš koji je imao najčudovišniju bešiku? Slobodno, da od svih nas. Od svih nas koji smo predefilovali ovim prostorima u ovom ambijentu. Pokojni Mića Minimax. Aha. Mi smo mnogo, mnogo vremena i sati proveli zajedno. Imali smo jednu omiljenu kafanu gore iznad Pirota. Zvala se Mali Pevač. I dan danas postoji. Stvarno. Ta lokacija se zove Aco nad Provaliju. A restoran se zove Mali Pevac, a gazda se zove Crca. Sad, pitate nego, gde ideš? Idem nad Provaliju, Mali Pevac kod Crca. Ali to mora brzo se kaže, to tako tamo. Ali, Miće, to su bilo 80. Ja sam još malo se igrao sa pivcom i ja sam izlazio tokom noći bar jedno 2-3 puta. Priroda zove. Da sam bacio pri Mića, pabu, niti jedno. Tek negde pred zoru, mi smo krenuli dole da siđemo u grad, put hotela. Mića je onda odlučio da se otarasi viška tečnosti. Sad pazi, ja ću, on je, a bio je sneg, možda jedno 7-8 cm ovako, on je ono snegu napisao Mića, Minimax i triput podvukova. Stvarno? Pa ne, to bilo čoveče. Dobro je to. Ludlik je bio. Do. Stvarno ovi. Velika je umetnost, to mislim. Što ima količinu, nego je umetnost, razumiješ? Dobro, ja se ne razumem da li mogu da pretpostavim. Ja se izvinjam reži, donesite mi metlu da očistim, morao sam, bilo je... Neka, pa koliko je čaša polovljenih u toku novogodišnje noći, da li sjajno? Toliko mislim. E, toliko koliko te ponese nekada pesma i... Ali sad slušajući sada sve ove pesme, i sad uvijek se nešto, naravno toliko se pesma, najviše pesma se vrti oko žena i oko ljubavi. Aco, pa evo sada ne pitam Miroslava, on je u dugom braku i to, jel, kakva treba žena da bude da bi jednog dana onako zadržala? Ja sam bio dugi brakovi. E, a šta je bilo to presudno da... Evo vidim, evo je bend. Čak si i ovi šale na tvoj račun. Ovi svi jednoženjeni. Pa što? Jednoženjeni. Gde si, Petro, da me spasiš, gde si? Pa li je pobjegao? E, čekaj, vidite mikrofon, slobodno, da nam je redan. Da nam možemo da pričamo i sa vama. I čekaj, pa ili mogu te posavjetuju nekada? Spasi me, idem. E, sad ti ga brani ti. Čekaj, Divo, gdje je mikrofon, samo da damo? Mikrofon. Ajde da rešimo, samo to nema veze. Tamo da čujemo ovaj... Ako imamo neki bežić... Ja znam! Aha. Još koju ćemo pesmu spetiti da otpevamo, a da nije naš, moja naroda. Prosit ćemo, ajde. Čekaj, samo te pitam, jel te posavetuju nekad oko braka, kolege? Sad ćemo vas čuti. Sve stručnjaci! Sve stručna lica. Najviše Perica mi najviše ovdje. Ono mi najviše savjetuje, da. A kako treba da bude žena koja bi mogla da te... Ne, najbolje bi bilo da ja njih ne savjetujem, jer super su brakovima svi, zaista mi sve super.
E, ali čekaj, pa uvijek možeš da savjetuješ nekoga, bez obzira na to da li si ti u tome bio više ili manje uspešan, svako ima neko iskustvo koje može da podeli. Možda baš zato što si prošao kroz tolike razvode. Dobro, nije sad, matere smo mi ljudi da bi sad o tome pričali, ali... Pomenim da ti kažem, meni je... Kažite slobodno. Ja sam tebi pričao. Evo ga je više ženjeni se vratio. Više ženjeni. Da, on je bolestan, je grlo ga boli pa ne može pričati. Ali možete vi jedno ženjeni? Šta da ga savjetujemo? Četvoro dece, dvoje unučadi. On je pobedio. Bravo! E, svaka čast. Mislim, to je na kraju krajeva, bravo, na kraju krajeva to je rezultat, sad sve ostalo je, jedino što je, znaš šta je? Da, ali stvarno si pravo, jes. Lepo je kad bi, znaš, četvoro djece je dvoručati ono od jedne žene, to je super, nego su troškovi veliki, ovo je od tri, znaš. Pojačava troškovi. Luc. Čekaj, možda ti se desi ponovo, soženiš? Gledaj, ja sam to rekao sad, evo, da dve, tri ozbiljne rečenice, kad su emocije u pitanju, ja sam svojih 55 godina, mogu samo da kažem da ne bi volao mi se to desi, jer jednostavno nema potrebe četvoro djece, dva unuka. Imam i tri žene bivše, razumeš, i živim lepo, živim sama, nisam sam nikad, tu su mi djeca, tu su mi strije, ali samo mogu da kažem da ne bi volao da mi se desi. Što ne znači da neće. Kad god ne kažeš ne volim da mi se desi. Ako ti se desi, onda ti možeš da kažeš da hoćeš i da nećeš, možeš se koprcaš, da se izmiješ hurobecaš, kako mi puno kažemo. Džaba. Nema priče. Eto. Ali nikada ne znaš baš kad kažeš hoće, neće. Nikad se ne, vidi. Kad se emociju pitanje, to čovjek ne možda zna. Naravno. Neko kaže kao, ja, znaš, neću da se zaljubim. Neću da se zaljubiš. Ha, nećeš da se zaljubiš, pa ko te pita? Ja, čekaj, ali šta je to, evo, na primjer, evo, ja sam dobro, srećno razvedena i sada ti možeš da kažeš, pa imaš, eto, da imam dvoje velike dece, mene tako čekaju sve stvari koje ste i vi prošli i kao koji će završiti. Jel mogu ja da idem da se malo prošetam? Ovo je dok mi žive razvedena. Jel, treba li da nas posavetujete, nema veze, ali opet, nekako srce te vuče kada se... zaljubiš se i nekako zavoliš nekoga, a možda kažeš, ma ne treba mi ljubav, šta će mi ljubav, pa evo i na početku ove nove godine, mogu da budem sam, slobodan, imam karijeru, imam, ali nekako to plota nečijeg ramena. Miroslav, slušaj ovo, ja ovako odgovaram mene. Teška tema, pored mene svelo lišće pada, vetar ga nosi, pada je lišće, sakre moju tugu, neće srce da mi ljubi drugo. Tako je. Šta ćeš više? Tako je, božanstveno. Oćemo li? Ej, imamo neko pitanje od Vanje i Anđele. E, šta ste sebi poželili u nove godini? Haj, oj. Hvala, Anđela, hvala, Vanja. Ja ću da se ponovim još. Da. Pričali smo o tome. Zdravlje. Pa evo, ja isto. Znači, pored toga, je li ima nešto što... Mnoge ste ciljeve ostvarili u životu i mnoge uspehe najveće ste. Šta stvarno, to je ono kada staviš i kažeš šta da kupim za rođendan čoveku koji ima sve, tako da kažeš. Šta da poželi čovek koji... Znaš šta je cilj futbolera kad igra u utakmicu, odago, centar fore. Aha. I onda on ne da goji, nije ostvario cilj. Vidim ovako. A ja nisam futbaler. Bio sam, no nisam. Ja nemam ciljeva. Jer ako napravi neki cilj, ja ne dam go, biću nezadovoljan, ja ciljeva nemam. Ja želim samo mi danas bude dobro, a sutra ćemo da vidimo, naravno. Sutra ješ bolje. Jer vidi, evo, Miroslav, ti je bio cilj da postaneš Miroslav Ilić? Nije. Ne. Šta pričamo? Jer da mu je bio cilj da postane, u noćima navode, Miroslav Ilić, možda ne bi postao Miroslav Ilić, pa bi bio ceo život nesrećan. Da. Ili bi ceo život proveo u tome da postane jednog dana Miroslav Ilić, pa opet izgubi nekih 10-20 godina, tako žive ljudi. Mi živimo onako kako nam Bog kaže ovog dana, danas idemo dalje i nemamo neki cilj, zadovoljavamo se svakim danom. Bili smo srećni i kada smo bili Miroslav Ilić i Aca Lukas, bili smo srećni i tada smo bili srećni s onim što smo radili. Jer život je lep, ceo život mora bude lep. Ja sam rekao jednom prilikom, rekao sam i tebi u emisiji, ja sam postao najsrećniji čovjek onog dana kad sam shvatio da život je jedno teško stranje. Ljudi to ne kapiraju, neki kapiraju. Život je zajebano težak, ali je svaki dan lep.
ne trošim ni jedan dan zarad nekog cilja preko sutra. Ne pada mi na pamet. Toliko. I osim toga što se molim Bogu u ovom... Osim toga što se molim Bogu za zdravlje svih ovde u studiju i sebi i svojoj familiji i porodici, molim se za zdravlje cele planete, Zlato moje. I to je... Džaba, možemo se molimo do sutra ako onaj pritisnu u dunu. Zato i kažem, molim se Bogu za zdravlje cele planete. Ja sam evo negde... Dve ozbiljne rečenice, zaista, ja sam to pomenuo još neki dan negdje na nekom intervju, možda nije ni prikladno ni sve, ali moram kažem, ovo ubistvo ovoliko hiljada dece je najnegativnije nešto sam, eto recimo, ako mu nekako kažete ti je bilo najlepše u novoj godini, u prošle godine ne znam, ali šta mi je bilo najteže, najgore, ne u prošle godine, nego u mnogo godine unazad je ovo što se radi u Palestini, eto. Sve mogu da razumim, ali da pobije neku 5, 6, 7, 8, 10 hiljada djece, to ne mogu kapiram. Eto, dajmo sad da neke lepše teme. Hvala vam, hvala vam svima. Bravo. Hvala i sad evo. Bravo i za bend. Svaka čast. Hvala bendu, hvala svima, hvala vam. Hvala, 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 hvala. Šta, gotovo? Pa gotovo, ali možemo i da odjavimo zajedno. Sve smo palili svetla u ovom kafeu. Hoćemo da odjavimo za kraj. Pa što da poželim, posle ovoliko pesama i posle ovoliko emocije, posle ovoliko iskrenih priča, želim vam da budete srećni u 2024. godini i u svakoj koja dolazi i da imate osmehe na licu, da taj osmeh niko ne uskrati i da budete ovako puni života kao moji gosti večeras. Ljubim vas. Srećna nova godina.